idi u azil, možeš da se prijaviš da budeš onaj privremeni staratelj, odličan test, da ti vidiš da li ti možeš da živiš sa tom životinjom, sa mačkom ili kucom ili šta god, i da vidiš da li ti možeš svoj tempo života da uskladiš sa tempom koji mora da postoji kada ti imaš to biće u kući. Dobar dan, krastavčići, dobrodošli u koju epizodu? 11. epizoda Supe od kiselog krastavca. O matko. O matko boska. Što bi rekli Poljaci. Da, 11. epizoda pod nazivom Kad je pravo vreme imati decu, kad je pravo vreme za decu. Ali pre toga, šta smo htjeli da kažemo? Pa osnovne stvari. Znači da ne zaboravite da se pretplatite na kanal, kliknite na subscribe. Treba da se predstavimo, evo dok se Vanessa briše od dlaka od cace. Ovo je moja prijateljica Vanessa, moje ime je Željko i mi smo zajedno odlučili da pokrenemo Supu od kiselog krastavca, jer eto tako treba da imamo neki hobi u životu. Sve istina što si rekao. I zašto danas pričamo o deci i kad je pravo vreme imati decu, Željko? Pričamo o deci zato što mi također imamo decu, to nisu ljudska deca, to su naši kućni ljubimci, ali ih tretiramo kao decu jer su članovi naših porodica. Neki od nas su se prvo odlučili za kućne ljubimce, a posle ćemo možda se odlučimo za decu, tako da to valjda ide taj redosled. Tako da eto, prirodno nam je došla ova tema. Isto imamo dosta prijatelja ili poznanika koji su imali sličnu priču kao mi, da su otišli negde vani na kraju svojih 20-ih i sada žive u tim drugim zemljama sa kućnim ljubimcima koji su ili usvojili kao ti ili prevezli ilegalno iz Srbije kao ja. Kao ti. Jedan mali intermec. Da li se sećaš filma Angelina Jolie, Winona Ryder iz 90-ih? Mislim da se zove Neprilagođena. Mislim da se sećam. Ona ide u neku ustanovu. Jeste, psihijatrijska ustanova, lečenje i tako dalje. I sad ima tu jedna, ne mogu se sjetiti, ona je isto poznata glumica i sad koja igra taj sporedni lik u tom filmu i treba da bude puštena iz te institucije. Dobila je savjet od svog lekara kako da zna kad je pravi trenutak da ona ima kućnog ljubimca. I lekar joj, taj psihijatar tamo, doktor kaže, prvo uzmi biljku, ako biljka preživi godinu dana, onda će biti vreme za sljedeći korak. Tako da, možda je to jedan odgovor. Da, mislim da jeste, može biti jedan od odgovora. Naši prijatelji, šta se smije? Naši prijatelji su prilagođeni, nisu neprilagođeni. Naši prijatelji su prilagođeni, umeju da brinu o biljkama, mi također, umemo da brinemo o životinjama također. Da li je tebi čudno kada odeš u neku kuću, a ta kuća nema kućnog ljubimca? Jeste neobično pomalo da nema tamo neko četvoronožno biće koje trči, ostavlja dlake ili neko pernato biće. Mislim, kroz odrastanje imao sam razne kućne ljubimce, od zeca, papagaja, psa, ne znam, mačke isto tamo, svašta nešto bilo. Evo u odraslim godinama mačka je fokus, kod tebe je kuca. Ali ja kad sam bila mala, ja sam uvek, živjeli smo u kući, ja sam uvek dovlačila pse, lutalice, mačke lutalice. I uvijek sam obožavala životinje. I sada, dobro, imam psa koji već ima 11 godina, koji je bukvalno prošao sve i svašta sa mnom. Preselio se iz Srbije sa mnom, promenio ne znam koliko stanova, 10 plus stanova sa mnom. A maca je nova i nju smo usvojili pre samo par meseci. Ali, kod mene je to bukvalno nešto kao podrazumeva se potpuno. Znači, podrazumeva se da ću ja imati neku životinju. Ja sa psom, pogotovo sa mačkom, još uvijek gradim odnos. A sa psom, to je kao, pas je bio tu kada je bila pandemija, bili smo sami u tom malom stanu. Ja sa mojim psom pričam. Prošli smo razne trenutke zajedno. Ja njega ponekad tretiram kao malu osobicu. I znaš da je malo tako, osobast. Jeste, ima svoju ličnost. I u mojoj glavi kao to apsolutno ne predstavlja neku obavezu, bilo kakvu. Čak i kada ima tih nekih nelagodnosti, pričat ćemo o njima kasnije, ali u mojoj glavi to nikada nije bila obaveza, niti će biti. Ja ako budem živjela negde u kući imat ću sigurno 10 pasa i mačaka. Kao, to je to. Dobro, ne pretjeruješ sad. Zašto da ne? To je baš mnogo. Pa da, ali kao ako imaš veliko dvorište, imaš dovoljno para, imaš dovoljno energije i ti psi uglavnom žive na polju i mogu da spavaju u nekom prostoru. Da. A mogu da imam neke miljenike koji žive sa mnom u kući. Dobro, to će da bude kao onoj u knjizi Georgea Orwella, Životinjska farma, pa onda imaš ove što žive u kući, imaš ove što žive na farmi. Da li imaš nešto
što uvek prvo podeliš sa ljudima koji ne znaju za tvog psa ili koji ne znaju da ti imaš kućnog ljubimca? Pa uglavnom su to stvari povezane sa njegovim dolaskom. Zato što je to ta zanimljiva priča koja je smešna na svoj način, zato što je pas trebao da pređe iz Srbije u Europsku uniju i to je naravno jako komplikovano. A kada sam odlučila da dođem ovde u Varšavu, ostavila sam Časlava, svog psa, sa mojim najboljim drugom, koji inače poklonio meni tog psa tipa godinu, dve pre tog eventa. I ostavila sam tamo Časlava na nepunih godinu dana, jer sam ja prvo mislila da ću biti ovde samo godinu dana. Tako da je on bio sa Vukašinom tipa 8 meseci i onda sam ja došla po njega, ali to je bila takva jedna tortura u smislu da pas pređe preko granice legalno, da treba da primi ne znam koliko injekcija vakcina, da treba da bude u karantinu itd. itd. I onda smo pokušavali da nađemo neki jednostavan način i ta smešna priča jeste da nam je veterinar iz Srbije nudio bugarski čip. Znači to je kao gray area, znači sivo tržište. To nije ilegalno, ali, mislim, možda i jeste, nisam baš sigurna. Možete napišite u komentarima. Dobro, ajde, bugarski čip u Srbiji, zvuči sumnjivo. Bugarski čip u Srbiji, da ti, pošto je Bugarska u Evropskoj uniji, ti dobiješ bugarski čip, tvoj pas je identifikovan tamo kao neki Bugarin pas i pas lagano prelazi granicu i to je to. Na kraju smo naišli na baš cool veterinara i on nam je sve malo ubrzao bez tog bugarskog pasoša, tako da Časlav sad ima poljski pasoš. Ali da, to je bilo tako smešno i zamalo da bude pas Bugarin u Varšavi. Da. Ono što je zanimljivo što naše životinje su dobile poljske papire i papire Evropske unije pre nas. Da. Tako da, ako se nešto desi, mi možemo da letimo, a oni ostaju ovde legalno. Tako je. Dobro, šalu na stranu. Ja se sećam da si ti Cacu dovela ovde, mi smo već bili tu godinu dana i da si živjela sa njim u jako malom stanu. Na početku si rekla ti na psa ne gledaš kao na obavezu. Ja imam suprotno viđenje. Meni je nekako, zbog čega sam se odlučio da imam mačku, jeste što nekako smatram mačka manje zahteva, iako ovaj moj je polupas. Ti ujutru moraš da ustaneš, da ga prošetaš, da izađeš u park i to nije šetnja od minut, ti moraš da mu daš tu vremena, pa onda opet još jedna šetnja posle ili još jedna šetnja kasnije. Njemu treba prostora da se istrči, da izbaci svoju energiju. I, na primjer, to je nešto što ja stvarno nemam da ponudim svom kućnom ljubimcu. Zbog toga sam se više odlučio za mačku. Sve to kad se sumira, to su te neke sitnice koje sigurno nisu za svakoga, ali ljubav koju ja osjećam od te životinje i znači mir koji Časlav meni pruža i Maca takođe. Ajde sad pričamo o Časlavu jer je to kao baš long term relationship. Taj mir, taj odnos koji imamo, to je bukvalno nešto što me hrani. I ja stvarno mislim da ljudi koji nemaju životinju i nisu se tako povezali sa životinjom, jednostavno ne mogu to da razumeju, kao što ne možeš da razumeš i, znaš, ljude koji imaju decu, a mi nemamo decu, ili, ili bilo šta, bilo kakav neki možda odnos sa životinjom, bićem, koji ti nemaš. Da. Pre nekoliko godina Vanessa je došla na ideju da usvoji jednog malog hrabrog mačka koji je imao polomljenu nogu. To je trajalo koliko? Mesec i nešto dana, 2 ste živjeli zajedno, jel? Mesec i nešto dana sam ja pokušala da imam i Macu i Cacu. I tada sam bila sama i krenula sam da idem ponovo u ofis svakog dana. I Maca, kako smo uopšte našli tu Macu? Prijatelj na Facebooku je podelio neko tamo deljenje od nekog tamo ko traži privremeni dom za mačku. Ukratko. Eto. Tako je bilo nešto. I taj mačak je došao iz Ukrajine sa polomljenom nogicom. Mačak bio jako, jako prijatan sa psom i super su se oni slagali. Međutim, pas, ja sam mislila da će Časlav baš da bude srećan posle nekog vremena privikavanja. Međutim, zbog svega toga možda ja nisam i dala dovoljno vremena. Nije bio trenutak. Ja sam posle mesec dana skontala to nema šanse da će se desiti u ovom trenutku. I šta se onda dešava? I onda se dešava da Vanessa šalje mi poruku i pita me, Željko, da li bi ti možda hteo da postaneš vlasnik, da udomiš ovog mačka? Ja sam tada živao sa svojim partnerom, ti si to ponudila nama dvojici. Ja sam to shvatio vrlo
posesivno i vrlo individualno da je to meni namenjeno. I tako je i ostalo. I ja sam doneo odluku da želim da uzmem tog mačka i on je tako i prešao tad kod nas, sad kod mene samo. I to je bilo pre 3 ili 4 godine. Ja ovo ne sjećam se, 2022. Mislim da, pre 4 godine. Da, 2022. Ta poludefektna mačka sa polomljenom nogom koja je ovako ukočena, zato što jebi ga desilo se nešto pa je morala operacija da bude. Ali iako je mačka sa 3,5 noge, to je mačka koja ume vrlo, vrlo jako visoko da skoči, da se bori, da izađe napolje. Mislim, skroz normalno izgleda, samo što ako se zagledaš ta nogica je malo na stranu. Pa onako malo kao pre nekoliko godina kad je Angelina Jolie pozirala u onoj crnoj haljini sa dugačkim rezom na crvenom tepihu pa izbacila nogu ovako. Pa onako malo čudno izgleda, malo defektno izgleda, ali... Da, tako i moj Archie, koji je imao neko drugo ime u Ukrajini, ali ovdje smo odlučili da se zove Archie. Vanessa ga je zvala Dobrica. Ja sam ga zvala Dobrica. Da. Ponekad mu sada, kada je bezobrazan, kažem Archibald Dobrica Blažić. To zvuči baš dramatično. To nije tvoja prva mačka? Nije to moja prva mačka. Pre nekoliko godina, ne baš nekoliko, možda oko 14 godina, moja prijateljica je došla nekoliko dana pre mog rođendana i pitala me: Željko, da li ti želiš macu za rođendan? I ja sam rekao, pa da, želim. I onda je ona došla narednog dana i samo mi donela mače. To je isto jedan crno-beli mačak. On sad živi u Beogradu sa mojom mamom. Tako da ovo mi je drugi mačak kojeg imam u ovom odraslom periodu. S tim što sam jednog polu napustio, tako da kažemo. Mama se brine o njemu, a ovaj drugi je kod mene pa se ja brinem o njemu. A kada misliš da, kad te neko pita ko razmišlja da usvoji macu, na primjer? Kad je pravo vreme? Pa da, šta ti kažeš? Uzmi to, probaj, idi tamo. Ako nisi siguran da hoćeš da uzmeš tog psa za stalno, idi u azil. Možeš da se prijaviš da budeš onaj privremeni staratelj. Odličan test, da ti vidiš da li ti možeš da živiš sa tom životinjom, sa mačkom ili kucom ili šta god, i da vidiš da li ti možeš svoj tempo života da uskladiš sa tempom koji mora da postoji kada ti imaš to biće u kući. Sve onda zavisi koliko određena osoba to želi, jer nikad neće biti pravo vreme. Jer, kao što si rekao, za sve ostalo, nikad neće biti, sad je savršen trenutak, kad ti možeš da budeš u fazonu, ne znam, sad sam malo više kod kuće, imam taj neki posao ili sad ću da uzmem psa, pa će to da bude super, onda se nešto promijeni, kao za godinu dana ti uopšte nemaš te okolnosti, tako da... Možeš da se seliš u neki drugi grad, znaš. Da, ako baš želiš, to znaš i mislim da onda uradiš to pa kao snalaziš se usput. Malo jeste komplikovano za nas kad planiramo da ćemo na odmor, pa ko će da ga čuva i tako dalje. Mislim, i tu ono što si spomenula na početku, isto moraš da razmišljaš i da li ti zaista finansijski možeš da priuštiš da se brineš o tom biću. Kad uzmeš jednom tog kućnog ljubimca, to je kao da ceo život, njegov život, pošto on traje koliko 15 do 20 godina, ti imaš dete od 2 godine. Jer, mislim, on neće nikad porasti dovoljno da ode na posao, da plati porez, ne. On će uvek tu da bude, da kaže av ili mjau mjau, ti moraš da budeš da jede, moraš kod veterinara, moraš u šetnju, on dođe malo se mazi, ostavi dlake tu i tako dalje. I jednostavno to je kao dete od 2-3 godine i ti konstantno moraš da se brineš o njemu, ali ima jedna stvar koja je stvarno tu fantastična. Koja je? To je ta bezuslovna ljubav koju ti čoveče dobiješ. Da. Vraćaš se s posla, ulaziš u kuću, ja pretpostavljam kako izgleda sa časlavom, otvaraš vrata, on skače i to je uf, jeli? Da. Mislim, ja sa mačkom nemam... nema to, ali obraduje se. Ali ti vidiš da on tu nosi tu ljubav i čeka te ako gledate sa njim očima. Da, čeka sa tim na tom prozoru. Tako se ponekad osjećam, ako pričamo o onim kao nerealnim željama, kao znaš da postaneš nevidljiv, da imaš teleport, da jedeš, da se ne gojiš. I tako dalje, i tako dalje. Definitivno jedan od top 10 bi bilo pola sata da popričam sa Časlavom, da vidim šta on misli o svemu ovome, o našem životu i kao što bi mi rekao i kakav bi mu bio glas, o tome dosta razmišljam. Da li bi bio neki duboki ili onaj neki njanjavi. Da li si pokušavala da ubaciš Časlavu sliku u AI i da kažeš napravi mi ljudski... Da, baš mi se ne sviđa taj ljudsko lik i Časlav, kao neki Danac izgleda. Pa dobro, on je onako malo svetao. Pa je star, da. A kaži ti meni, ako bi morala da izabereš jedan neki
omiljeni trenutak ili ne mora biti trenutak, neka situacija koja se ponavlja. Vaš trenutak, tvoj i Arčijev, koji je to? Ovo je love-hate moment. Dobro. Hate je zato što je to uvek ujutru, rano ujutru. To je oko 5:30, nekad čak i ranije. Kad dođe leto, kad se svanjava ranije, to je već dosta ranije, pošto on se jako rano probudi. I onda dođe, popne se na krevet i kao bik kad udara u nešto, u zid ili ono crveno, znaš, na koridama, on dođe onako glavom i udara me ovako glavom, svoju glavu u moju glavu i krene da prede. I ja otvorim oči i gledam ga i onda njegove ogromne oči gledaju u mene. I onda razmišljam se, rekao, da li je 5 ili 5:30, još je mrak, tek sviće, ponedeljak i kao, mrzim te. Ali on krene da prede i onda krenemo tu malo se mazimo i onda sam, ajde u fazonu, ustajem, stiže hrana i to je to. Zato ti, mislim da si inače ranoranilac, ali zbog Arčija se budiš još ranije. Ali Arči je takav gospodin, kad ga čuvam, on tako se ušuška na sličan način kao pas, tako spava pored tebe, ljuti se isto, znači da, ali stvarno te životinje imaju svoje karaktere i nisu apsolutno isti. Možemo da uporedimo tvoju macu koja je dosta mlada i mog mačka i to su dva različita karaktera. Ovo što si rekla za Arčija, on je sad, to je Tuxedo Cat i ono što sam čitao za Tuxedo Cat jeste da oni malo imaju malo vuku na psa, u smislu po ponašanju, imaju malo tu nekog ponašanja kao psi i ja njega kad gledam, stvarno nekad pomislim, Bože, da li ja imam mačku ili psa? Da, nekad je stvarno. Ujutru mi kad obavimo doručak i sve, onda on stane ispred vrata i mjau, mjau, mjau. Ja znam da moram da otvorim ta vrata i mi idemo i šetamo po hodniku zgrade i vrlo često tako sretnem komšije ili uletimo u neku spavaću sobu u komšiluku. Na početku kad sam počeo da živim u ovom novom stanu, to je bilo je nekih situacija koje meni nisu bile prijatne, jer ja u 8 ujutru već sam kod komšije u spavaćoj sobi ispod kreveta, zato što je Arči uleteo unutra. Sad ti je smešno. Jeste smešno, ali znaš, hoću da kažem da on ima taj karakter pomalo kao pas. A onda gledam Mimu, tvoju macu, ona je baš onako neki mali panter, ona trči, lovi, vidi Arčijev rep, ona skače na njega, hvata ga za guzicu, onda tu je neka borba i jako je vatrena. Baš se vidi da ima tu neku predatorsku ličnost u sebi. Arči isto ima, ali ova ima ono kao pas ličnost, a ova je baš onako panter. Jeste, da. Baš su slatke zajedno. Ja sam se prvi put u životu, pre 4 godine, susreo sa procesom usvajanja životinja u Poljskoj. Ja ne znam kako je to u Srbiji, kako u drugim zemljama, ali ta procedura za mene u tom trenutku pre 4 godine, ja sam mislio kao šta je ovo, da li ja usvajam dete, jer je to toliko bilo ne komplikovano, ali je bilo nekoliko intervjua koje sam ja morao da obavim preko telefona, neke upitnike da popunim. Prvo je bilo potrebno da popunim formular zvanično na portalu tog azila, onda su oni radili follow-up poziv, pa onda smo imali još dva intervjua, čini mi se, i ti intervjui su kao da vi odete na posao. I onda tamo na poslu vas obično pitaju na intervju za posao šta vas motivišete da radite na ovoj poziciji, a meni je bilo postavljeno pitanje, a zašto baš Arči? Mislim, nije sam tako zvao tada, ali kao zašto baš ova mačka? I kao, znaš ono, kad te pitaju na intervju, a zašto baš vi, a ne neki drugi kandidat? Kao jebem u svemu jebem, pa kao svidjela mi se mačka, kao živimo već mjesec dana zajedno. Da, izabrao sam ja njega, on mene. Da. Uvek se setim, u našem jeziku ima ta rečenica, fraza, ni kučeta ni mačeta. I uvek se setim toga i malo se sprdam na taj račun sa mojim prijateljima koji su već u poznim 30-im, bliže se 40-a. Sedimo tako, sad na ovom posljednjem odmoru kad sam bio u Srbiji i kažem svojoj prijateljici, rekao jebote gde sam sprco godine, ni kučeta, a ima mače. Da, tako da toga se setim. A tamo se oni stvarno tretiraju kao deca, ali kad kažem kao deca, to je bukvalno ono, kolica, beretkica, cuzlica, vodim psa da ima dejt sa drugim psom. I to su uglavnom ti kupljeni psi, jako mali, jako fancy psi. I šta je, znači, najveći kulturni šok meni bio tamo,
kao osoba sa psom i sa mačkom, kao Vazda i Vazda ću biti. Pas napolju, ako piški, pošto je Tokio, svi znamo i čitali ste verovatno i vi i slušali, da je prečist i da nema kanti za smeće uopšte, ti ako vodiš psa napolje i on piški, ti očekuje se od tebe da imaš jednu malu, znači, tečnost koju nosiš sa sobom i ti bukvalno očistiš malo trotoar. I nekako pas je očekivan napolju ili u tvom naručju ili u kolicima sa beretkicom, a da pas nešto sada ide i piški i kaki po ulici, to je kao no. Ako pas kaki, ti naravno to nosiš ili u convenience store ili kod sebe kući da baciš u kantu. Ali baš su nekako, ne znam, neću sad da kažem preterali, jer kao neću da budem ta osoba. Meni je to samo čudno. A ljudi apsolutno ne šetaju te pse koji su mali, okej, srećom, i valjda nemaju toliku potrebu da šetaju kao neki veći psi, pošto nemaju običaj da čuvaju velike pse, nego pas obavlja sve uglavnom u stanu i ide napolje bukvalno tako u naručju i okolicima. Tako da, eto, ima i takvih slučajeva. Šta ti misliš o tome? Vanezina mala priča iz Japana. Japan koji je zemlja 1000 godina daleko od nas, u svakom smislu, pa čak i u ovom smislu za kućne ljubimce. Sviđa mi se to, čišćenje, jer treba da brineš o mestu gde živiš, ali mislim, znaš, kao to da držiš te pelene na kuci, da on piški kaki u pelenu, pa ti to posle opet moraš da pereš, pa mislim, malo je baš jedno... Da, čudno je. Ali dobro, kako oni žele. Da. Čekaj, i trebalo da ispričamo još jednu priču. Da ispričamo priču o Caci, kako je Željko čuvao Časlava i onda je rekao više nikada. I svaki put kad Željko čuvao Časlava, ali svaki put on kaže nikad više oti ovaj pas i onda sledeći put opet Caca završi kod Željka, tako da imaju taj love-hate relationship. Ali reci nam šta se desilo. Pre nego što kažemo, ono što sam video, brdo različitih snimaka biglova na internetu, kako se ponašaju i kako oni ne mogu da odole kada nanjuše neku hranu, to je kao anakonda, samo skače i grabi tu hranu i jede. I ja razumem da jednostavno taj nagon, da je to toliko dominantno da on ne može da se iskontroliše. Ali... Već mi je smešno. Ali, pre nekoliko godina, ovo je bilo možda pre 4 godine, ili manje, tako nešto, ti ne znam gde si bila, Caca je bio kod mene, ja sam pravio neku tortu. Pravio sam neku tortu sa onom korom od belanaca, što to se suši sat i po u rerni i nešto mi je falilo od sastojaka i pođem u prodavnicu i isključena rerna, tek se torta onako korica ispekla i ostavio sam kao, ajde, okej, neka stoji, treba se ohladi, ja ću posle da pravim fil pa da to mažem. Ja se vraćam, posle 5 minuta iz prodavnice. Otvaram vrata od stana i Časlava nema ispred vrata, što je već vrlo sumnjiv znak, jer on kad napravi neko sranje, on se sakrije negde. I ulazim u stan, njega nema, on negde tamo nešto ispušta neki zvuk. Ulazim u kuhinju, rerna otvorena. I nema, to je prazno i već tu je meni pao mrak. Bože, ti nisi bila tu, nisam mogu ni da ga pošaljem tada. Da, nisi, morao si da radite reconciliation odmah. Da. A isto jednom je, kad smo kod te krađe hrane, bio je moment, možda pre 2 godine, čuvao sam ga i isto tako vrlo naivno, optimistično, pođemo ti nas dvojica u šetnju i rekao, ja gladan sam, ajde sešćemo ovdje u neki kafić da pojedemo. To je optimizam. 8. kolonija, da, gore smo bili kod pozorišta komedije. Sedim ti ja lepo tu za tim stolom, čekam da dođe hrana, Caca je tu pored mene. Stoje preko puta, jedan gospodin sedi i jede pola svoje porcije. Časlav je samo skočio i progutao njegovu tu drugu polovinu i sad ti u tom trenutku kao šta da radiš? Da li je hi, ha ili izvinite? Zavisi. Da, ali mislim, bila je simpatična situacija pošto gospodin je bio u fazonu, imam ja isto bigla, znam kakva je situacija, tako da he, a ti propadaš u zemlju od sramote. Jeste, stvarno. Ali da, suživot sa Časlavom donosi velike izazove i mislim da je to generalno verovatno za svakog vlasnika bigla da mora da se bukvalno urade različite prilagođavanja u smislu frižider i sad to sve verovatno na što sam se ja potpuno navikla pa ne primećujem. Da, ali na zamrzivaču imamo
bravicu, za svaki slučaj on neće to da otvori, ali nikad se ne zna kao šta može da se desi. Eto, ne znam čime ćemo završimo ovu epizodu, možda time da ne znamo kad je pravo vreme da imate decu, kad kažemo decu mislimo na kućne ljubimce. Mislimo da je to individualno, mislimo da možete, ako se dvoumite, da nas pitate za naše mišljenje i za savete, pošto smo puni saveta o deci i životinjama. Tako je. I da, meni je tako ponekad jako tužno, ne tužno, nego želela bi da neko ko, na primjer, ne zna kako je to ljubav sa životinjom, osjeti to. I kao, ja, ljudi, šta propuštate, ne znate, ali opet se vraćamo na to da je to meni tako, a nekom drugom je to potpuno nešto strano i nebitno. Neko voli, neko ne voli, svi imamo različite ukuse, jebi ga, takvi smo. Istina. Da. A šta vi treba da radite? Da nam pišete. Pišite nam kakva su vaše iskustva, da li imate kućne ljubimce, da li nemate, da li planirate, imate li neke izazove i ne zaboravite da nas zapratite. Da, tamo subscribe na YouTube-u, zato što nam to znači da nastavimo da snimamo i također tako ćete vi imati uvek malu obavijest ako mi i kada objavimo novu epizodu. To se dešava svakog drugog četvrtka, to smo do sada naučili. I to je to, da, zainteresovani smo za priče o kućnim ljubimcima, da li ste ih selili, da li vi razmišljate da usvajate u 30-im negde vani u Srbiji, šta se tamo dešava, tako da pišite. Izvolite, čekamo vas. U salonu. Ćao! Ćao!